Možda kažem mnogo pušenje, brate. Ispraksovan, ba to. Ja sam profi, brate. Nisam ja tamo neki, razumeš? Znači kapacitet, a? Pa kako, brate? Samo profi, brate. Jao. Imamo dva skvada, brate. Ajmo pozadi, nek se pobiju, nek se pobiju. Ne, to su dikoji, ali nek se pobiju oni. Ne znam koji su kuda, brate, samo sam idu da ih mnogo imam, brate. Kaže, brate, nikad nećeš biti gas. Imam dva hemloka. Samo guramo, a? Čekaj, polako, ima vamo kada bin. Prilazim ka vama tu. Malo sam ga petnuo samo. Evo da je. Ja ga ne vidim odavde. Drugi je shield gold. Ovaj tamo lov mnogo. A te, a kažem... Ne jebete me. Jedan inside door. To vam je od mene. Jedan za dvišćen, još jedan je nokan tu bio. To znači još jedan ima. Da, tu je negdje. Pao. Može kod mene malo. Flash. Jau, njega sam. Dekil. Ja munici. Dve sekunde. Ja sam na 3 metra. Nemam municije. Čekaj. Baču ja Fenix. Ne vredi. Imam 300 keca sa... sa jednim šaržerom. Opa. Još jedan je... Nemam municije. Mora se vratim. Evo ti, dođi. Ajde, baci. A uvek, brate, budem sam, jebem u mater da mu jebem više igrici, bre. Onda priješ. A, kuši, kuši. Evo, god. Dobro. To je to bre, reši. Dođi se ovdje na heal. Bacio sam pipu. Ja sam dobro. Dobre, izvukli smo. Gdje sam bacio onaj? Još jedan sklad dolazi, brate. Ili čuješ ili? Da. Na zip. Ajmo nazad onda ili? Šta ćemo? Okupim drop i idemo nazad. Imam multi ako hoćete, možda i pušemo. Ček. Treba mi energy. Gdje pa kurac? 54 imam. Boga mi, ovo je duo tamo. Tamo je duo. Ništa, idem ja po ovaj supply. Ima energy da dropa neku, nema. Nemam. I dalje imam 44. Ništa, dolazim ja po vas, ajde. Oj.
Daj energy. Opa, idem. Pitanje sad gdje su. Malo ti išli su oni pobegli. Ne veze, lagani smo. Uzeli su ovo. Jedan heavy-a, plavi mag i dva bunta da bazim. Ispavnaju se ovamo da te negdje. To je taj. U 3. Evo 100 heavy-a ovdje i plavi mag. Kakav je plan? Idemo tamo, a? Evo sad će. Čekaj, zucni nešto. Kaži ja. Trepni dva puta ako si kidnapovan. Ako si tu. Neki info ništa. Tamo je jedan sam. Evo debel. Ja sa leđa. Dvojica su iza, aj skupit. Idem ka njemu. Ili hoći tu kuću. Neko sledeće na nas. Ne znam kako se popnem, brate. Ovdje je. Pazi, puša. Leđa. Shielda. Dođi, zadrši ovdje. Pao. Toksovi. Šta, stvarno ne možeš pušiti. Gdje? Polako, ne pušajte. Ajmo. Bravo. Nema shield. Lovio. To je to. Evo sad će. Jel ima lajta, brat? Ima brat. Evo ti ovaj box imaš. Da meni malo lajta. Ima tu po boxu i brat, mnogo. Kutio sam baš. Vamo nema, ima energy. Imam da kraftim. Ništa, evo on. Ja sam iskoristio kraft. Dođi, uzmem heavy. Evo, čekaj. Moramo ka zoni. Dođi vam. Who is the fucking killer? Idemo. Shio sam je bato kao... Giving my shield to recharge.
Evo sad ćem. Evo, bacam ti ja još. Imaš li energy? Ne, imam energy, nisam pokupio, imam 120. Mislim, mogu ti dam 60. Isto, ovako ćemo vidjeti. Kak si s baterijama? Imam 4. Ajmo, zajebite baterije sve, ajmo. Ko te ubije? Ko te ubije? Ajmo ovamo, to te ubije. Hoćeš ulti da im pušta? Neko je doletao, dođi. Da. Ja nisam čuo ništa. Brda lok. Oću dole. Idem ja s druge strane. Na tu? To je, ja sam krenuo s druge strane. A, otišao je skroz. Skroz je gore na onim platformama. Ajde, moramo da krenemo. Idem za to. 5 veliki ima kon teba. Imam ulti ja. Zalog da ima. Da, to je taj što je pobjegao gore. Ali je otišao ovamo negdje. Čekaj, prilike je. Pada ulti. Eno ga, još je tamo. Ajde vamo, imamo ovdje ljude. Imamo ovdje ljude. Žem. Ovi će da dođe odavde, brate, da znaš. E kad dođu samo, aj za mnom, veruj mi, kurac, jebo ga, ja šta se plašiš, brate? Ne, brate, što ti upadnemo u... Ma lagano, kurac. Ne, pa upadamo u sandvič. Bacam bateriju, pasu dole. I meni tebi. Šta mu je? Pomoć! Ovo sam se izgubio. Teme, poslušajte, brate, znači znam šta vam pričam, jebal, znači zajebite timove, brate, sa strane. Znači fokusirajte se, brate, na zonu i, brate, timovi ispred nas. To sa strane nas ne zanima. Znači mi uzimamo poziciju i ko ih jebe, brate. Tamo rokanje. Kod mene. Bacam bateriju, idem iza. Drink. Idem ka tebi, Pirke. Dođi vam. Evo ga. Ovdje. Bići ih još. Gde su? Čekaj, ljudi, zašto? Odozgo.
Mokan. Puštam ulti. Gore su. Batman Phoenix. Pa mi tu ulazimo u platinum, alo. Alo, ulazimo u platinum, bret. Zovite kumove, zovite rođake. Skoro ubijem. Još jedan oboren, još jedan. Last one down like a boom boom boom. Evo ko mene. Gde? Stižem, stižem, stižem. Evo vam loba. Idemo bre, idemo čempioni bre, double the warrior. Šta si se ušao bre, samo idi bre, rokaj bre. Už sam u platinum upravo bre, idemo bre. Idemo bre. Idemo kjerovi bre. Idemo dogzovi. Gde je platinum u trećoj sezoni? Gde je taj platinum u trećoj sezoni? Da ga vidim sad, da ga čujem brad. Ja imam samo 7. Da ga čujem brad. 5 kilova, dobro, malo više. Ne, ti ljede dimeđ bre, pa jesi ti bedeć kur nadmah. Ovaj kako se zove, vidi... Idemo bre, alo bre. Bam! Bam bre! Znaš... Ne znam da li podam da ti ovaj Pathfinder bre. Gledaš tu imam skin bre, a? Idemo bre. Moram se skrišatujem ovo za veke kjera bre. Jel vidiš? Angel City bre. Oooo, idemo bre, kak pobedica, lagana, lagana pobedica. To jes, jes. Sve pakle cigada ispuši, brate. Samo ti puši. Tri voda ne popi, brate. Evo, brate, ja pijem. Pa ne vidim ti... Kaki smo te pači, ček, sad ću sad suparim, stani bre. Sad ću palim, jeo sam, brate. Čekaj, aj, živio li brate. Čekaj da kažemo ćao na ove pičke. Brate, digao sam vas, brate, jedno 14 puta, brate. Samo lifeline igrao. Pa lifeline, ne znam je lifeline. Što da igramo sad, što je dobro? Ajde, da pravamo malo. Daj. Na Mad Max. Da ih malo gađamo sa bombice. To je sa lobom. Pa ko je bre, snako je čekaj.